oni su svi moji fanovi, oni što me vole i što me mrze. Čak su mi veći fanovi ono što me mrze. Oni više znaju o meni nego ja. Oni znaju kad sam se drogirao, znaju kad sam provario ženu, znaju koliko sam dužan, znaju koliko sam puta... On kaže... A jeste vi voditelji? Ne. Danas sam eksplicitno raspoložen, malo sam umoran, sam raspoložen jako, veli super društvo i super atmosfera. Da ne bude neke zabune, zbog jednog klipa pre mnogo godina, da sam isto ovako bio vesel i umoran, koji godinama pregledavaju i piše na njemu Aca Lukas nadrogiran. Pa da ne bude da sam i sad nadrogiran, pošto sam raspoložen i vesel, moram da nešto da kažem. Kad god su rekli da sam nadrogiran, ja nikad nisam bio nadrogiran. Nikad, vidi, jesam bio, ja sam se drogirao, naravno, to svi znaju. Ali kad god su rekli da jesam, ja ti potpišem da tad nisam. Zato što su ljudi glupi kao noć. I svi oni što su me videli, i svi oni što znaju sve o meni, uglavnom nisu prošli pored mene, ni pored televizora gde sam ja, a ne. Ali ja njih sve pozdravljam i želim im sve najbolje.